uzalud je noćas nekoliko bezglavih očajnika pokušalo da napravi neslanu šalu sa slavnim fašističkim obeležjem. Već danas, još veća nemačka zastava jori se na najvećoj zgradi Beograda. Nemačka vojska šustro je uzvratila na napad i ranila nekoliko komunističkih bandita. Građani Beograda oduševljeno su pozdravili ovaj žestok odgovor i dali bezrezervnu podršku nemačkoj okupacionoj vlasti. Svako ko bude uhvaćen da radi protiv velikog nemačkog rajha, bit će kažnjen prekim sudom. A svaki građanin koji bude prijavio bandite, bit će bogato nagrađen. Izvolite, gospodin šefe. Je spremna ta audicija? Spremna, gospodin šefe. Kako spremna kad ne vidim nikog? Pa unutra su, samo ih je malo došlo. Jeste izlepili plakate po gradu? Jesmo. Jeste oglas u novine dali? Jesmo. Jeste vrbovali? Jesmo. I? Slabo, gospodin šefe, niko neće da radi u policiji. Dobro. Ajde vidimo te što su došli. Serbische Kafanen. Kommen Sie bitte heute. Heute Abend. Njam, njam. Schön? Ja, gute Essen, gute Stuttgart, gute Spritze. Ja. Ich habe junge. Divna, divna. Imam divne duvan čvarke, imam paradajz salatu, kupu salatu, šlopska salata, kiseli kup. Sve ima za vas. Samo izvolite. Danke, ja, danke. Ja. Sehr mich gut. Ja, willkommen, izvolite. Dođe. Bienvenue. Da, willkommen. Willkommen, gospodine, willkommen. Zemlja ima dvojako kretanje. Kreće se oko sunca i oko svoje ose. Da se okrene jednom oko svoje ose, potrebno je 24 časa. Da se okrene oko sunca, potrebno je godinu dana. Kao posljedicu kretanja oko svoje ose imamo dan i noć. A posljedica kretanja oko sunca imamo 4 godišnja doba. To je proleće, jesen, leto i zima. Prilazi policajac, klinca na ulici. Mali, šta radiš to? Evo, prodajem semenkad koji se postaje pametniji. Ma daj, meni ćeš to. Koliko to košta? 5 komada, 200 dinara. Uzimam, policajac plaća, dolazi do ćoška i vraća se. Pa mali, ti si me prešao. Pa kako? Pa mogu sam da kupim 5 kila jabuka za te pare. Pa jel vidite da deluju, kako su dobre. Fenomenalne su tam. Marisave, vodi ovu budalu napolje. Kako ti se čini? Ono, mali je svetlije, čišće. A, čišće je. Deco. Ha?
Šta? Što je? Što je? Šefe, nemojte, molim vas. Pa razmrežat ćemo se ovo još malo kandidata što je preostalo. Dobro, dovedite mi ove što se sami prijavili. Sve je to lepo, sve je to meni lepo, samo ja para više nemam. Neću zato, tovariš Črni. Ja vem da je okupacija i da je teško, zato predlagam dati sredstva na kredo. Ako ja tebe razumem, ti svoju robu meni ožda daš na kredit, jel' tako? Pravo za pravo. Ja želim pomoći srpsko privatno i legalno preduzetništvo. U sve sa spisku, po ultrapovoljnim kamatnim stopama, 25% mesečno, kaj veliš? Vidi, ja ću te duzim. Ja ću te duzim, a za glavnicu i za kamatu da me ne engaviš odmah. Normalno, sam popiši to kar. Tako. Nič ne brini, tovariš Črni. Roba odmah prihaja. Šefe, ima jedan kandidat koji je upravo pristigao. Ali šefe, mislim da bi to kandidata baš trebalo pogledati. Bre, gazda, pa kako će da platimo sve to? Ma čuti, more. Utezat ćemo isplatu do kraja rata. Posle rata ćemo da nešto nacionalizovati, pa ćemo naći neku emotivnu dušu da mu nešto prodamo za dobre pare. Pa ćemo da vratimo, onda ćemo da mu isplatimo. Ej, gre ovo da ne izradimo Slovenca kad već daje pare da lastiš? Ja, zvonu. A kako tebi čini ovo, da? Nije loše. Lijepo, Boga. Kako ti ovako ovo? Onako unutra mi sve. A na pisaćoj mašini kucam slepo sa svih svojih 10 prstiju. Fantastično. Pa gde ste vi do sada? Da, moram da vam kažem. Plata, zato što država sada krvari, neće biti u rangu s vašim mogućnostima, da tako kažem. Oh, nije bitno. Meni je dobrobit države ispred sopstvenih interesa i materijalnih prohteva. Sam je provjerio papire, ali je čista ko suza. Odlično. Nego da vas pitam, kad biste mogli da počnete da radite? Odmah. Odlično! U tom slučaju, postavljam vas za svoju ličnu sekretaricu. Dobro, joj, što je velelepno, baš impozantno, vrlo, vrlo upečatljivo. Alati vera, svaka ti čast. Dakle, kaj je liš, tovariš Črni? O, ja sam impresioniran, joj. Šta bi sad rekao moj pokojni Askurđa Crni Gruja, sam da može da ustane iz groba da vidi ovo. Ja sam oduševljen. Baš sam oduševljen. Nema šta, baš si ga uradio, si ga. Baš je, što kažu Srbi, baš ekstra. Ajmo, drugovi, ajmo, druže, kada ćeš rasporediti? Ajmo, razumem, druže, ajmo. Izvoli, druže, tetak. Jesi sačinio spisak za britansku pomoć? Kompletirao sve. Da čujem. Evo, 5 kartona škotskog viskija. A, briši to škotsko, da ne. Naljuti se Englezi. A, da. Džakuzi sa trouglom kadom, 5 razdobojnih bademantila sa većom gramaturom i gustim tkanjem, je li tako je? Tople zimske gaće puta 2. Briši gaće, briši. Da brišem gaće. A mislite da izdao, dobro? Da. Dobro. Još nije ni ljeto počelo, pomislite da smo razmaženi, ja? Da. E, dobro, imamo što piće za uši, 3 kompleta svirale posteljine i eto ove sitnice za kraj i seksi šopa za razbibriku. To je sve? Pa, to je sve, jesno. Dobro. Dosta, neka steknu utisak da smo skromni. A poslije ćemo im tražiti još. Što je to? Još što je? Ja sam bez teksta. E pa to
tovariš Črni, da vidimo kaj smo imali. Farba, četke, materijal, etno nameštaj, 8 umetičkih slika, vrhunski izglede, 2 goblena, zidni sat, radioklavir, dizajn in šivenje uniformi, štampanje jelovnikov in tovar namenica. In lažne isprave za Mariju. Sve u svemu 550.000 okupacijenih dinđi. Okruglo. A što ja sve to sam da plaćam? Tebi je vrlo dobro poznato da je to ideja druga tetka. Zar ovo ne bi trebalo bude budžetska stvar? Ovo mora bude sa budžeta Narodna vojska komunističke Jugoslavije. Tovariš Črni, ti vrlo dobro znaš da tovariš tetak ima ingerenciju na slobodno teritorijo. U gradu plaća tovariš Črni. Pa dobro, ništa. Ako su ugovor u klauzule te koje jesu, pa ništa, daj onda da potpišem šta ću, kad mora da potpišem. Normalno. Saterali ste me u čošak. Okreni se. Ja smijem Čirilicom. Ekstra. Omladina je uvijek bila, jeste i bit će ključ i pokretač razvoja radničkog proletarijata. Zato, drugovi omladinci, na vama je sada velika odgovornost. Vi treba da preuzmete stvari u svoje ruke. Mi, stari i iskusniji, treba samo da vas usmerimo. A vi mladi, puni alana života, da nas podržite u ostvarenju naše velike ideje. Vančo, razumiš li ti išta od ovoga? Ništa ne razbiram, Stipe. Ama mnogo ubavo zborovo ovo je. Ama veli nija, divan je taj komunizam, nima ća. Ajde da zalijepim, pa će ovaj drugi, a poslije ručka. Pa što si se bre presvukao? Mnogo si interesantniji k'o ova plavojka. Mrčija vetinja, ti, seksualni zavisnič. Ajde, prestani više, brate mi, ne mogu te slušati. Ja dođem na kratku pauzu da ručam, gdje se moram vraćati tamo kod Batinića da kucam na nura, zrdanu mašinu života. Mene prsti okidaju od bola, ne znaš, od kad ja nijesam kuca. Svaka, ja se tebi divim. Svaka, tebi. Ti si se majstorski infiltrirao u redove domaćih izdajnika. Dakle, ako ste zaista za istinsku ideju komunizma, za svetliju budućnost, da li ste spremni da se žrtvujete? Jesmo! Da li ste spremni da samopregorno radite i dan i noć? Jesmo! Da li ste spremni da sebe stavite u funkciju obavljanja veoma teškog i odgovornog zadatka podrške našem glavnom štabu i da da sve drugu tetku? Jesmo! Dobro, onda gledajte. Sočo? Drugovi partizani? Polako, samo polako, to je sofisticirana mašina. Lipo. Otvaram partijski sastanak, vanredni partijski sastanak, partizanske ilegalne odjevnističke grupe sa dnevnim redom. Podela novi radni zadatak u okviru naše ćelije. Kao prvo, brale, ti ćeš biti kuvar u kafani. Odgovara. Razumijem, družice. Kao drugo, če ti ćeš posle radnog vremena u policiju u kafani raditi kao kelner. Kako ja da radim kao kelner? Što tražio nosi naša? Sam si rekao pravi obaveštajac. Pravi obaveštajac, nikad ne spava, uvek radi. Pruža ti se fasašća prilika da to sad obaviš. I kao treće, ja ću biti gazda kafane. E, vidi ovo. Ovo nije kvasno ispravno, ne može u proletarijat da bude gazda, brale, vjerujem. Nema gazda u proletarijat. Pusti to. Diktatura proletarijata nešto što će da usledi tek po oslobođenju. A do tada se moramo služiti mrskim kapitalističkim ustrojstvom. Dakle, šta ćete? Pa tako je kako. Ja sam gazda kafane. Kud ja okom, tu vi skokom. I četvrto, uopšte se ne smeju kafani štediti da ne bili... E, bili sumnjivi neprijatelji. E, yes, yes. Što yes. Znači, brale, 3 obroka dnevno obavezno i srednji obrok da ima nešto čorbasto. Tačno. Da se kašikom pojede. A ko će to da plati? Platit će kekici njegov kredit. Evo. Neću da si ja si kekici. Večeras otvaram kafanu, večeras mi otvaram. Hoću sve da bude grande i sve da bude u fullu. I u tom smislu skloni mi ovo. Miči u broju i daj me na 20-30-40 kila pečenja. Meni nemaju mnogo. Meni daj ono od plečke, daj mi ono od buta, daj mi rebarca, daj mi ono okolo rebarca, daj mi ta 2 prešnjaka, oba ću prešnjaka. I salate donesi. I salate. Života, svaka ti čast. Ja sam čovjek. Izašao u susret. Ti ne znaš koji sam ja čovjek, ja kad nešto obećam, tu nema. Ćemo da jedemo, imamo da jedemo. Žena u meni traži obroke. Ti, ja ne žena, mogu protiv žena, toga. Žena je uvek u pravu i moraš da je namiriš. E pa, drugovi, došli smo i do tog svečnog trenutka. Ovo ovde je... Okolo
Lokomobila, druže. Lokomobila, tako je. Sveta mašina za očuvanje komunizma i napajanje električnom energijom glavnog štaba i druga tetka. Druže Soče, sve spremno? Sve spremno, druže Učo. Što treba da delame? Zapovidaj, druže Učo. Tako je, mladinci, mirno. Moja komanda izvrsa. Sa naletanjem na lokomobilu kreni sad. Samo polako, drugoj partizani, polako, polako sam. Dobro, druže Soče, dobro. Sa okretanjem pedala ka napred kreni sad. Vrlo dobro, vrlo dobro. Uskladite ritam, molim vas. Ide. Bravo, mladinci. Evo ako je što da je vrlo važna stvar. Ove dve lampe stalno moraju da budu u funkciji, to je za gore, ali to je jasno. Smrt fašizmu! Hvala narodu! Ajde, ajde. Nas dva brata obaratujemo, ne plać, majko, ako poginemo. Nas dva brata obaratujemo, ne plać, majko, ako poginemo. Opa. Opa. Brale, kako izgledam, a? Ti si neozbiljan, koga sam ja, na šta da pitam. Da, ako preživim do ulice. Nemoj tako, polako. Nemoj tako, druže, brale, nije u redu da tako gledaš našeg druga Čeja. Lako je to kazati. Na zadatku je, znaš, nije u duhu proletarijata. Pa ja ni nisam od tih od tih komunista, ja sam od ovih drugi. Nisam ni ja, znaš, to nam je samo maska, dok ne prođu ova smutna vremena. Joj, bre, gazda, kad će da odemo do ovih mojih? Koji tvoji muko moja, kad si samac od malena, kad si niko ko pečurka? A ja te ubro. Ma ne o ti moji, bre, nego kod ovi moji četnika. Sad ćemo jedan dan od nedelje. Gazda, morate posetim da si mi obećao još pre nego što će počne radimo u kafanu, da će jednako da radimo i za partizane i za četnike. Pa naravno, samo polako, nije još vreme. Jes, a za ovog tetka jes vreme. Hajde, bre, pomognemo, bre, našim ljudima. Kako, joj, brale, kako ja da im pomognem, kako? Pa da se javimo, gazda. Vojvoda bi se Draško mnogo obradovao. Kako da im se javimo kad ne znamo ni adresu njihovu? To će ja da sredim, gazda. Ja da uspostavim kontakt. Pa dobro, ako možeš to da rešiš, a da ispadne bezbedno... Iš! Najbezbednije što može. Ajde onda. Nos dva brata obaratujemo, ne plać, majko, lako poginemo. Pročitaj, Zekane. Slušaj, dragi vojvoda Draško, pozdravljate brale Kalabić s Velike Morave, koga ti ni ne znaš, ako i te mnogo voli i ceni. A pošto sam ja sad tajno, da izvineš, komunistički ilegalac, a javno vaš simpatizer, možda bitne da mogu nešto za tebe da učinim što bi ti godilo. Ako ti je ovo pismo lepo, javi se da se dopisujemo, brale. Šta veliš? Da je brale mal pametniji, bilo bi poruka ovako. A sad, Zekane, sa srećom. Stoga naređujem da se izdajnik kazni sa 3 dana zatvora i 30 udaraca po turu. Šef specijalne policije Milić Batinić. Je li to sve? Jeste, to je sve, da. Znate, Marija, ponekad mi se učini da kucate brže nego što ja diktiram. Pa možda i kuca. Da. Čudna ste vi, devojka Marija, čudna. Retko govorite, ali kad kažete, svaka vam je ka njegoševa. Nevjerovatno, ko bi mogao da pomisli da
Ovako krhka ruka može s takvom snagom da udara po ovim dirkama. Mada ova ruka i nije baš tako krhka. Život. Gospodine šefe, došao sam da zalijem ono Kolombovo jaje, da ga malo isprskam. Molim? Htio sam da kažem da ono egzotično cveće žalijem. Ma znam ja zašto si došao, muči babiću, mrš na polje. Izvinite, Marija, dok vi niste došli, jaje mi se skoro osušilo. Sad mi ga zalivaju na pola sata. Šta bleneš napolju kad je tamo mrak i ovako se ništa ne vidi? Gazda, gledaj, možda će zeka ne doleti. Doletet će ti avionom. Evo, ništa, sad ništa. Pusto, prazno, pusto, nigde nikog, nigde žive duše. A ja otvoram kafan. Možda šta ne briga. Možda mi je ovako lakše, ovako ću lakše moći se bavim ilegalnim radom. Dobroveče, dobroveče. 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 Jeste vi gosti? Da, da. Došli ste na otvaranje? Izvolite, izvolite. Izvolite u kafani, izvolite, imate ovo divnog mesta. Ajde, ajde, bro. Dobroveče. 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 I vi ste došli. Ajde, ajde vi vamo u separeđi. Mi mogu lepi degažmana, sve smo lepo degažmirali. Cajo. Otkud ti, car? Brate, ovo je moja teritorija, ja sam došao da overim u novu kafanu. Ne. Nego, ja bih mogao tebe da pitam, otkud ti, seljak, da otvoriš kafanu u Sredska Darlija ovdje? Šta ćeš, car, čudne su te putevi biznisa. Aj sedi da se malo, sedi da se malo razgovaraju. Lepo, izvoli. Dobar dan, gospodin Češ, evo, Marija. Ja sam došao da pitam ako bih mogao... Ne bi mogao, maš napolje. Zamenim lampu. Maš napolje. Mnogo su se raspustili, morat ću malo da ih pritegnem. Šta hoćeš? Gospodine Kriegermeister, izvinite, molim vas. Ma mislio sam da je neko od ovih mojih budala. Izvinite što sam vikao, molim vas. Ma neće se ponoviti taman posla. Pa, evo, ja vas uveravam. Halo, halo. Spustio mi slušalicu. Šta se dereš? Za Betino naduvena. A šta, vi imate žabu? Ma ne mislim na ovog naduvenka Kriegermeistera. O šefe, pa zar mi nismo na istoj strani? Ma na istoj smo strani, ali više mi je dosta tog njegovog nadmenog tona, tog omalovažavanja pri svakom susretu, tih prezrivih pogleda njegovih, kad bi mogao, ja bi ga... Ne brinite, šefe. Nikome neću odati šta vi zapravo mislite o Kriegermeisteru. Vi ste ipak moj šef. Marija, divni ste. Joj... Marš napolje! Čujem, imaš problema s okupacijom vlastima, to je istina. Ja sam njima. Oni su imali problema sa mnom, juče me jedan trkeljica na punktu, zamislim. I ovaj, morao sam da ga krasnem u glavu, razumiješ. I ovaj, kako se zove, da oni tamo vamo, razumiješ, pripicu nad mene. Da. Ja se potpuno iznenazim. Ti si znači bio taj, jeli? Ja sam bio taj. Da. Znaš što imao neku robu, znači onaj počet, ono što me zafukava tamo pa su... Ja moram da opet, kažem ti, privučem na muče na glavu i onda on pao. Ja su pucali na tebe. Rasturili su me, skoro da su me rasturili, ali džabe, neće metak na caju se doći. Ja ti verujem. Kaži mi, otkud tebi kinta da otvoriš ovo? Kredit. Posticajna sredstva za male i srednje preduzeća. Nego pričaj, šta još ima novo? Pričaj. Jesi čuo sinu za onom pusnjavu? Jesam. Šta kaži? Joj nisi valjda ti? Ja sam. Malo sam ih potprašio, znaš, pošto je bila ona za frkancije tamo vamo. Da, a koji si ti, lažu ljudi kad kažu caja, lopov, džubre, baraba i secike se. Bojiću, slušaj, molim te, nemoj da me vređuš, ti znaš da kad caja nešto kaže, to... Da, to je opšte poznata stvar. Da, kaže mi, ona petokraka na palati Albanija, ko je to? Ti! Au, nisam znao da si komunista postojio. Ja komunista? Ja govoriću, bre, kako komunista, ste normalno, bre. Ja sam samo odradio njima posao, oni dobro plaćaju. A, dobro, dobro. To je sve. Tebi su, znači, džepovi puni para. Tako. E, pa odlično. Brale, dajde pun servis za našeg cenjenog gosta Caju. Ajde. Života Grujić! Ja? Večeras otvara kafana. Ova crni guja i kamen od mudos, a? Da. Vizuala na otvaranje? Vizuala mi došla.
Da, ne, ali ne treba da muzika još. Nisam još naštim ovo, ujuštelo ovo, globio ovaj klavir. A dobro, dobro, izvolite, izvolite. Izvolite u svakom slučaju, izvolite. Da. Izvolite, ovo je Separečić broj 1. Ajde. Gazda, ja čula bi imala strašna šljivovica. Ja, na torlik, na torlik. Ja. Gazda, napuni se kafana. Pa ne mogu ja i da kilnerišem i da kuvam, da je bar če da pomogne. Šta te mene briga? Šta te mene briga? Ajde, čuti donosi. Čuti donosi, ajde. Dobro večer. I vi ste gosti. Ajde, izvolite. Ajde ovdje, ajde za stočić ovdje, ajde. Joj, deću da vas mestim sve. Brale! Te stoga naređujem da se zbog bezbednosti okupacionih snaga, ja više ne mogu, umorio sam se. Kako vi kažete, šefe? A Boga mi sam i vas umorio, Marije. Pa... Ali evo, da se iskupim, pozivam vas da odemo večeras na jedno specijalno mesto. Oh, šefe, mislim da to ne bi bilo u redu. A zašto? Samo jedno pićenice popio. Pa vaša žena je već zvala već nekoliko puta. Uostalom, sutra radimo i vi, a trebalo bi da se odmorimo. A ne. Vi ćete da se odmarate. Evo, ja ću lično da naredim. A sad, da odemo na to specijalno mesto. Dobroveče, gospodine Bateniću. Dobroveče, gospodine Majore. Otkud vi? Kako ste znali da sam ja još uvek ovde? Pobogu, gospodine Bateniću, pa Gestapo uvek sve zna. Naravno, naravno. O, Bože, za malo da zaboravim. Ovo je moja nova sekretarica, Marija. Drago mi je. Draga moja, meni je kudikamo draže. Niste mi prijavili, gospodine Batiniću, da u ovoj vašoj policijskoj džungli gajite tako redak cvet. A vi mislite na moje jaje? Mislim, Kolumbovo jaje moje. Ne. Mislim na Mariju, gospođu Mariju. Gospodjicu. Lepo. Načuo sam malo čas da se spremate da krenete na neko specijalno mesto. Nadam se da nemate ništa protiv da vam se pridružim. Ne, ne, naprotiv, naprotiv. Jedino što je možda malo kasno. Možda je za vas kasno, gospodine Bateniću. Za gospođicu Mariju i za mene sigurno nije. Zar ne? Idemo. Šefe, zar nećemo svi zajedno? Naravno, naravno. Uja! Šnaps! Kano! Selbi živje, selbi šikjane! Evo, ljude, stiže, stiže, kuva se, sad će, ajde, radi. Da, izgibo smo načest. Da mi je znati gdje je ona kuhara česan, samo da mi je znati. A, znači, to je ta nova kafana. Dobroveče. Dobroveče, još sam iznenađen. Dobroveče. Baš sam se iznenađio. Izvolite u kafani, ajte vamo, ajte ovdje ćete, ovdje ćete. Ajde, djeco, gotovo, djeco. Pojedite. Ja bih morala do toaleta. Odpratit ću vas. Nema potrebe, sama ću, majore, hvala vam. Izvolite, gospodine majore, izvolite. Ja, ajte ovdje, samo da mi ovo. Čas, evo malako ukrasne dekoracije ovdje. Ovo je na račun kuće, da malo založite, znate, dok ne naručite glavno jelo. Jelite što ćete, popijete? Daćete nam rakiju, samo da isplaknem žgaravicu, gospodine majore. Nećemo ništa da naručujemo dok se dama ne vrati. Dama. Koja je dama? Aha, dama, da, da, dobra dama. Ne, oprostite mi, malo se rastrojim večeras, nemojte se ljutiti. Sad ću. Sjete, sjete, ko se mare. Joj, izvinite, molim. Ništa, ništa. U, Antikriste, si tu, našao moj WC da poganiš. Brale, što ti ovo sa ja, če je spoludio? Ja, stvarno. Pa čekamo te, gazda, i ja ceo dan s kao pasmo od posla. Očarije sam moga prije, ja sam morao na posla da bude to da ne. Interesantno mesto, kako ste doznali za njega? Nećete verovati, našao sam oglas u novinama. Pa ste brže bolje
doveli novu sekretaricu ovdje, da? Ma nije to što mislite, Zmari. A vi znate što ja mislim. Trko smo, bre, od posla cijelo dan. Reći mu ti, ja sam ođen na zadatak, jedan što ti... Gazda je kazao da posle posla ima da kelnerišeš. E ti misliš da mene lako da ja šedim u kafanu tamo s neprijateljima i to još u suknju prije bija kelnerisa, ne boj se. Dobro, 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 dosta, dosta. Bolje mi reci koga si nam tamo dovela. Ona je pored mene glavati. Milić Batinić, šef tajne policije. Dobro. A ona je do njega, Krieger, majster, major Gestapa. Kako ste došli do nje? Nećete verovati, jutro se prijavila sama na audiciju. Na audiciju? Interesantno. Nemojte ništa se brinuti. Zmare, mi smo nju odmah proverili. Papiri su im besprekorni. Tako znači. Pa meni su te devojke sa besprekornim dosijeima najsumnjivije. Malo više opreznosti nije na odmet, gospodine Batiniću. To su ti najkrupnije beogradske zverke. Samo se trudi da ih držiš što bliže sebi i da iz njih izvučeš što više informacija. Nema problema, lako ću ja s Batinićem, on je glup kad ga čovjek pogleda. Ali onaj Krieger majster, on je kazmija, u očima mu se vidi da nikome ne vjeruje. Ču sam raportiran mogen, vas ist an Panika Wilhelmuner, da se odkrucu sam an, ist grak begeben, ist nam na, wenn ich trinke, trinke im Straße. Aber hier, mein Major. Alles, Genoss! Schneller! Schneller! Alles! Molim vas, ne obraćate pažnju. Zabavljajte se. Samo treba izgraditi poverenje. Što više poverenja? Kako ćemo? Gospodo? Marija, to bih nešto da vas pitam ako nije previše indiskretno. Naravno da ne, samo izvolite, majore. Primetio sam da ste koristili toalet za osoblje, a ne toalet za goste. Zašto ste to učinili? Cajo, brate rođeni, ako si zaista najveća secike se na Dorčulu, a i šire, može na obklada. Reci, brate, vidi ovako. Dajem ti 100 kinti ako mazeš načelnik šefu tajne policije, onom tamo. Pa da, ono, onda ništa, ništa. Ako je to tebi toliko teško, ne možeš da uzmeš par. Grujić, to je težak hazard. Sumiš? 200 dinara i dobiješ novčanik za 5 minuta. Joj, Cajo, jesi gadan trgovac. Ne ruku. Marija, zašto ste se tako zakašljali? Evo, izvolite piće. Ko je naručio piće? Ja! Sam šio! Prostite, molim vas. Tako sam nespojta, ne odmah ću obrisati. Molim vas, odmah ću obrisati. Izvinite, molim vas. Oprostite mi, samo neću se više ponoviti. Ja maramicu. Joj, budite ljubavni večeras. Sve što naručujete, neka ide na račun kuće. Molim vas, oprostite, da vam ljubim ruke. Dobro je, samo mala fleka. Hvala! Hvala! Izvinjam se, oprostite mi, Marija. Jao. Majore, živeli za našu zajedničku borbu. Batinić sa svojom familijom. Kakav bilnes. Je li ovo dovoljno dokaz? Više nego dovoljno. Nismo čuli nastavak priče o toaletu, Marija. Gospodine majore, nadam se da ste upoznati sa tim kakva je higijena u srpskim toaletima. Tako da sam ja bila slobodna da zamolim ovog nespretnog gazdu kafane da me uputi u toalet za osoblje, a ne za goste. Mislim, taj toalet je kudikamo čisti, zato ipak sam ja žen, iako mi smeta to. Da, tu ste u pravu. Da, apsolutno u pravu. Imam novi predlog. Dajem ti duplo ili ništa ako uspeš da mu se isplaziš, a da te one primete. Svašta, brate, ti baš hoću da izgubiš sav novac. Znate šta, ja moram nešto da vam kažem, ali ne znam kako to da vam saopštim, no reći ću. Recite. Meni se čini da ste vas obojica maločas bili odžepareni. Kad odžepareni? Kako odžepareni? Verujte mi, mislim da ovo ipak nije šah. Proverite. Pa dajte, molim vas, pa ja vam moram Čekajte, ljudi, nema mi novčanika. Gde je moj sat? Od
odmah recite ko je to učinio, Marija. Odmah! Ja nisam sigurna, ali... Pa koga ti zibariš, Nenoli? Kome se pleziš ti? Kome se pleziš? Vraćam se, evo ispred. Otkud sad kod mene? Nemojte, ljudi, kad vas molim, nemojte ko Boga vas molim. Muka je to, nemojte bar danas se me otvarati. Pa mi se ćemo to napolju. Nemojte ga vas molim. Pa ti što, drži ga! Nemojte ga, pustite ga! Muci sebi će mbanitno. Ne brinite, prepoznao sam ga, tu je Caja lopov. Koliko sutra ću ga uhapsim i da ga prevaspitam u policiji. Tipičan srpski lopovski mentalitet. Izvinite, Marija, što sam bio sumnjičav da vas nije bilo, ovog sata ne bi bilo više na mojoj ruci. Nema problema, ja znam da je to vaša profesionalna deformacija. Prvo tako. Možemo da krenemo. Izvinite, domaćine, smo pripucali baš na otvaranju. Ništa, gospodin major, puno vam hvala što ste bili, puno vam hvala što ste vašim prisustvom uveličali otvaranje ove naše male, lepe, ali skromne kafanice. Eto, i dođite nam opet, svaki put, kad god bude trebalo, dođite, vi izvolite pa dođite. Ima ovdje svega, ima i da se pojede, ima i da se popije, ima, eto, kad bude nešto trebalo. Ljubim ruke, milostiva gospođo. E, moj gazda, da je više takvih rodoljuba kao što ste vi. Šta da. God da vam zatreba, samo se ne... Doviđenja, doviđenja, dođite nam opet, doviđenja. Čekajte, ko se mora, ja ću na... E pa, gospodo, ja vas ovdje napuštam. Otpratit ćemo vas, gospođice Marija. Ne, ne, nema potrebe. Živim tu iza ćoška. Šefe? Nemojte da zaboravite da ste sutra slobodni. Hvala najljepše, laku noć. Laku noć, gospođice Marija. Prijatno. Izgleda da sam se prevario, gospodine Batinić, u vezi ove devojke. Ona je dragocen saradnik koga treba čuvati u ova teška vremena. Znate da ste u pravu, gospodine Majore? Če, pusti. Ko što ste me uplašili? Pa šta ja znam, ko se šunja po mraku dvorišta? Dobro, možeš svojim glasom. Da, u što sam se prepa, Boga mi je od ovoga stresa i sve jedva čekam da legne. Razumem te, družiče. Koristim ovaj nevjerovatan trenutak, može ti zvučati čudno, ali ja želim da pohvalim tvoje držanje, tvoju hrabrost, tvoju energičnost koju imaju samo vrhunski obaveštajci. Lično ću se založiti kod druga tetka da po oslobođenju jedna ulica dobije tvoje ime. Narodnog heroja Čeja ili narodnog heroja Marije? I nje i njega. Raskrsnica. Da. Brale, sad ću te smrštit. Sad ću kad ne mogu da odolijem. Gotov se! Ako nemačka komanda smatra da je vakcina protiv kapavca neophodna, Marija, nastavite sami, ja se izvinjam, moram da pišem neke izveštaje. Konjuh, planinom, vetar, šum i bruhi, lišće pjeva, žalostire pjesme, borovi. Tartufi, tartufi, tartufi. Šalju li ti saveznici nečega drugog osim ovog džubreta? Šalju, ima kavijara, druži tetak. Crnog ili crvenog? Crvenog. Fuj. Kako si poruku poslao četnicima? A ponudio sam im diverzantsku obaveštajnu saradnju u borbi protiv zajedničkog fašističkog neprijatelja. To si im ponudio, jel? Je. I što je sa radnjima ako oni tu ponudu prihvata? Pa valjda će sarađujem onda. Vojvodov, stiglo još jedno pismo. Šta je, Lodana, niste budale, jel? Jeste. Joj, šta kaže, pročitaj. Pa kako šta kaže? Ja ne umijem da čitam, ja sam nepismen. Pa što onda ti skupljaš poštu, bogat? Pa za to ste mi rekli da skupljam poštu. Ja sam nepismen, pa ne umijem da čitam poštu. A tako? Pa da. Daj onda meni. Predlažem da pod hitno počnemo da radimo, dobit ćemo batine od gostiju u sobstvenoj kafani. A voz gazda? Pusti, smislit ćemo nešto večeras, onako dolazi sutra ujutru. Ajde, oblači se ti, oblači se.
Brale? Okani se, brale, čorava posle. Pa šta ja sam sad uradio? Znaš ti dobro što? Osjećam ja tvoj pogled. Već dugo. Nach dem Fülten des Stalingrad, aber nach einer der Moskau, wir begrüßt, kein leine Fülten, die schrecken sie, leine Hülle, Pünen traben sie, die schwarze Negerdivision, wir mit deutschen Soldaten, haben sie, begrüßt, keine Fülten, ich krieg eine Feier. Ja sam teški čudak i individualac, to mogu da ti kažem. Pazi, intelektualac, postoji mogućnost. Akcija! Hitler zove Ticu, Hitler zove Ticu. Hitler. Čeka zadatak nas. Ja imate ružje, vi imate radiostanica. Mi morate krenuti na trening, dobro? Mi morate krenuti na trening, dobro? Ne znam ja, Dobro. Obožavam Švedsku. No. Batić sa svojom familijom. Kako? Batinić, ajde. Pa da, pa što sam je rekao? Batić. Ostalo znate kako su muškarci. Ne. Pa ne tu ne ubrajam vas, obično su... To im je sve. Jeli? Otvaram vanredni sastanak partizanske udruženje trenističke grupe, sad ne mi u redu. Soldaten, fahren, fahren! Wir müssen fahren! Zum Risiko! Die Und hier ist normal! Ovo je mnogo teško, ovo je teže od kašike, što je najteže što sam ja u život ponio. A kad nemate kondiciju, ja lepo govorim, djeca, treba pokajati. Hajde sada probamo, kako zvanu, Dražnjić. Ja vam lepo kažem, djeco, treba ići na tečeve pilatesa, vi ništa. Šta ću vam jasno? Šta da radimo, gledajte se. Znate što? Što god... You're a britansko agent. You're a saveznik of Serbs. Kako se zoveš? It's not now possible. Oh, shut up, you face. Shut up. Kaži cena, dogovorimo se, ne? Čekaj. Ovo što je ovo teško.